Banana i med za kašalj. Recept. Dragi prijatelji, danas pravimo jedan izvrstan prirodni lek za kašalj. On se odlično pokazao za lečenje bronhitisa i respiratornih infekcija. Temeljno čisti pluća. U pitanju su banane i med, recept koji će vam se sigurno dopasti. Brzo se pravi i neće vas koštati mnogo novca. Priprema se jednostavan sirup od banane i meda protiv kašlja, i to za manje od pola sata. A njegovo dejstvo i dobrobiti po zdravlje su višestruke. On će vam ublažiti bolove u grlu i eliminisati suvišnu sluz iz pluća. Jako je dobro da ga pijete i u ovom hladnom periodu, kada haraju opasni virusi i razne respiratorne infekcije. Za razliku od drugih prirodnih lekova, koji su često neukusni, napitak sa bananama i medom je potpuno drugačiji. Svideće vam se njegov ukus i rado ćete ga pripremati svaki dan. A još kada otkrijete za šta su sve banana i med kao lek dobri, zavolet ćete ih još više. Iskustva su odlična i zato ostanite sa nama do kraja videa, jer tamo vas čeka i ovaj čudesni prirodni recept. Krećemo! Banane su naše omiljeno tropsko voće. Rado ih kupujemo i koristimo u ishrani na razne načine. Ali mnogima još uvek ni približno nisu poznata sva njihova lekovita svojstva. Tako recimo u jednoj prosečnoj voćki nalazi se oko 110 kalorija, što znači da ako ih jedete umereno, nećete naštetiti vašoj liniji. Zato budite bez bojazni da ćete se ugojiti ako pojedete dve, pa čak i do tri zrele banane tokom dana. Šta više, banane za mršavljanje daju dobre rezultate, jer one ubrzavaju probavu, iako mnogi misle suprotno. Tome u prilog ide i činjenica da ovo voće ne sadrži štetne masnoće i holesterol, a obiluje dijetetskim vlaknima. Od vitamina u njima najviše ima vitamina C i B6, a od minerala izdvojit ćemo kalijum i mangan. Sa druge strane, sirovi domaći med sadrži moćne antioksidanse. Oni povećavaju telesne funkcije, ali samo ako se jedu redovno. Dopunjuju složene ugljene hidrate koje se nalaze u bananama, tako da će vam zajedno dati preko potrebnu energiju za ceo dan. Dakle, kada spojite banane i med, dobijate jedan fantastičan prirodni lek. Pre nego što podelimo sa vama recept kako se pravi sirup za kašalj, daćemo vam još nekoliko saveta zašto treba da jedete banane i med svaki dan. Za samo 7 dana pojačavaju nivo energije u telu i jačaju imunitet. Ovo tvrde najpoznatiji svetski nutricionisti, ali obratite pažnju, uvek treba da birate kvalitetan domaći med, organskog porekla. Najbolje je da nabavite od pčelara, jer samo takav med sadrži sve te dragocene prirodne šećere. Izbegavajte med koji viđete na policama supermarketa. A jeste li znali da su med i banana lek protiv depresije? Triptofan koji se nalazi u zrelim bananama umirit će i opustiti vaše napete nerve. Zato, ako ste anksiozni i depresivni, redovno uzimajte ovu zdravu kombinaciju. Pomoći će vam da se bolje fokusirate na vaše svakodnevne zadatke, a koncentracija i pamćenje će vam biti puno bolje. Ako pojedete bananu sa medom uveče, lakše ćete zaspati, a ujutru ćete biti odmorni, raspoloženi i orni za rad. Ova kombinacija zdravih sastojaka sadrži jako visoke koncentracije gvožđa i zato treba da ju uzimaju anemične osobe. Ako ih redovno jedete, regulisat ćete krvni pritisak, a zahvaljujući kalijumu iz banana, smanjit ćete rizik od infarkta i srčanih bolesti za čitavih 26%. Omogućit ćete bubrezima da pravilno rade. Med i banane povoljno utiču i na smanjenje holesterola u krvi.
A sada još nešto interesantno. Banana i med za mamurluk. Jedan od najefikasnijih načina da se rešite užasnog mamurluka jeste da pijete smuti od banane sa par kašičica meda. On će vam umiriti želudac i vratit će vašem organizmu neophodnu hidrataciju. A jeste li znali da su med i banana jako cenjeni u kozmetici? Gotovo su podjednako efikasni kao i neki skupi preparati. U opisu ispod ovog videa čekaju vas dva odlična recepta. Banana i med za lice i maska za kosu od banane i meda. Slobodno ih preuzmite i podelite sa prijateljima. A sada slijedi naš glavni recept. Banana i med za kašalj. Trebat će vam 2 zrele banane, 2 pune kašike domaćeg meda, 4 decilitra ključale vode. Priprema. Oguljite i izgnječite banane viljuškom i potom ih prelijte sa 4 decilitra provrele vode. Sve to lagano mešajte. Nakon minut do dva dobit ćete kompaktnu smesu. Još malo pričekajte i dodajte 2 kašike meda. Napomena, nikako nemojte dodavati med u vrelu smesu, jer se pri visokoj temperaturi termolabilni sastojci iz meda uništavaju. Tako on gubi sva svoja dragocena lekovita svojstva. Sada ponovo sve promešajte. Poklopite tanjirićem i ostavite da odstoji pola sata. Zatim otklopite i lagano sve procedite u čašu. To je to. Vaš sirup od banane i meda protiv kašlja je spreman za konzumaciju. Kako se pije napitak? Doziranje. Ova količina sirupa koju ste dobili bit će vam dovoljna za ceo dan. Ravnomerno je rasporedite u 2 jednake doze, ujutru i uveče, na 12 sati. A možete iz više puta da pijete malo po malo. Sutradan sve ponovite, a terapiju primenjujte sve dok kašalj ne prestane i pluća vam se potpuno ne očiste. Ovaj sirup za kašalj će vam pomoći da se rešite suvišnog šlajma. Olakšat će disanje, ublažiti bolove u grlu i omogućit će vam dobar san. Obavezno ga isprobajte. Dragi prijatelji, toliko od nas za ovaj put. Ako želite da se oslobodite sekreta iz pluća, nudimo vam još 3 recepta. Kliknite na neku od ovih sličica i pokrenut ćete novi video. Čuvajte se i svako dobro.